Da li ste spremni za školu? Da, jesam. O, okej. Pa... Mogu ići već. Možete ići ako hoćete. Pozovi moju majku. Zdravo, dušo. Zdravo, mama. Da li si spremna? Da. Izgledaš prelepo. Ups. Ništa, dušo, pa. Da li si spremna? Ja sam po stoti put. Sretno. Hvala.
prelepa si danas, mislim kao i svaki dan. Da, Ember. Hvala vam, cure, i vi kao i uvek. Oh, ćao, Ember. Ćao, može malo da se sklonite? Da li je sve okej? Preša, oh my god, prelepa si. Kao i uvek. Hvala vam. I vi isto. Malo ta kosa, zašto ti je tako čupala? Joj! Šta je? Rekla mi je da me čupala! Pa ako je nešto, Ember kaže onda je u pravu. Definitivno jesam. Mogu reći i tebi je malo, ovde. Oh my god. Au, eno ih. Beži. Ćao, Ember. Ember! Ćao, Ember. Sve si ih oborila sa nogu. Hvala, hvala. Stvarno, to ti je baš lepo. Nešto novo? Da. Ali, prelepo ti je. Šta ti je, Lija? Nešto... Eto. Ember, da li je sada dobro? Dobro je. A meni? Da, da. Okej. Okej, pa... Koji prvi čas imate? Ne znam. Ja imam... Koje baš nije, ne znam. O, da, imam. Nakon prvo dva časa. Proklata učiteljica. Što? Do sada je. To je sve. Logan! Ćao, Ember. Lija, prekine, padaš. Kako si? Odlično, ti? Divno, da vidim tebe tako lepo. Tako lepo. Wow, hvala. Blago tebi, Ember, ti imaš najlepšeg dečka. Čuo sam to. Pa, i trebaš da čuoš. Okej, pa, kako su bila dva prva časa? Divna, baš divna, znaš, grozno su bila kao i uvek. O, okej, pa moram da idem. Već? Da, moram da idem tamo neke, imam neku opomenu. A šta si sad radio? Svašta, veruj mi. Pa, vidimo se. Ćao! Stvarno imaš najlepšu dečku. Hvala. Pa, idemo na sledeći čas. Ćao! Ćao! Nakon škole. Pa, cure, onda sve vidimo sutra. U redu, ćao! Ćao! Ćao, Ember! O, cela škola. Okej, čao. Blago sa njom, ona je najpopularnija devojka. Pa i mi smo s njom. Tačno. Ali opet ona, vidi je. Ema! Da, gospođo. Ovo je. Gospođo, navikla si se mnogo ti na moju majku. Da. Evo ga, izvolite. Hvala ti. Treba li imaš nešto? Ne. Ćao, mama, stigla sam. A, ćao, dušo, pa kako je bilo u školi? Odlično. Kao i uvek. Pa, idem da se preslučam. Ćao. Okej, ćao. Mama! Molim, zašto je uvek mračno ovde? Ne znam. Mrzim. Kad je mračno uvek. Okej, nisam se još presvukla. U redu. Da li izgledam dobro, mama? O, da. Okej, hvala ti. Pa.
sada da radim? Ne znam, sve ti je po volji. Na izložbi mi je sve. Znam. Pričat ću sa prijateljima.